Znači, ja ne verujem. Ja prosto ne verujem, brate. Ne znam više ni kako da počnem ovaj klip, ne znam ništa. Oduševljen sam i... Ne znam, sve što ću reći, ja ne verujem. Ako vam nije jasno šta se dešava, pogledajte sad ove screenshot s ove strane. Znači, ja ne mogu da verujem, ljudi, juče sam objavio pesmu, danas mi je stigao follow od strane Novaka Đokovića, lično. Ja jednostavno ne mogu vam opišem koliko je meni drago što me neko kao on, znači takav sportista i takav čovek, što je uopšte pridodao pažnju mojoj pesmi i meni. Možda ću bukvalno da zvučim kao neka tinejdžerka koja je videla Miloša Bikovića zbog jednog, ne znam, followa ili tako nešto, ali ljudi, vi ne možete da shvatite koliko je ovo lepo osjećaj jednostavno kada shvatite da se, ajde da kažemo, lično Novaku svidela pesma, da je on čuo i ne znam kako to da opišem, jednostavno da ne znam, on je odobrio to što ja radim. Znači, jedna sila od čoveka, u fudbalu su to Messi i Ronaldo, u košarci, na primjer, LeBron James i slično. Meni je jedna teniska legenda, to jest, odobrila je ono čime se ja bavim i ja sam u šoku. Jednostavno sam u šoku. Taj follow je pretpostavlja mali znak pažnje, znači kao neka zahvalnost na tome što sam napravio pesmu o njemu, a meni je to nešto ogromno. Ljudi, ne možete da shvatite, možda stvarno deluje smešno, ali jednostavno kada kroz ceo taj YouTube, kod celu YouTube priču, kada gurate sami, kada se ne bavite nekim nemoralnim stvarima, kada se ne bavite nekim dramama, ovim, onim, i kada gurate neku zdravu priču, to jednostavno jako mnogo znači, jer jako teško plivati u cijeloj toj priči, a ako niste nenormalni, da se ne lažemo. Znate kakvi su danas ljudi najpopularniji na YouTube-u i generalno svugde i šta se propagira. Ovo je meni, znači, baš šok kad nisam pao sa stolice, znači. Ja se iskreno nadam da će ova pesma pomoći Novaku u ovim teškim vremenima za njega, jer kao što ste videli, uvek je na meti nekih kritičara, uvek je na meti neke vrste provokacije, jednostavno, to je ono što oni žele od njega, da nađu način da ga isprovociraju, da uradi neku lošu stvar da bi mogli da ga ocrne, ali kao što ste videli, Novak je mentalno jak i ne dozvoljava takve stvari da se dešavaju. Koliko god zvučalo glupo, znači ni Silver Play Button, ni ne znam ni ja šta, ne mogu da se porede iskreno s ovim priznanjem. Znači, jako mala stvar, ali verujte, ja sam toliko motivaciju dobio, puno mi je srce, ne mogu da vam opišem. Jednostavno, ovo je znak da ja nikad ne treba da prestanem, da treba da nastavim da se bavim tom muzikom, da treba da nastavim da snimam. Ti ne znaš šta da kažem, brate. A mi svi možemo samo da se zahvalimo čoveku koji je naš narod ispromovisao na najbolji mogući način, iako su pokušavali da ga poremete u tome, jer lako čoveka izbaciti iz takta i jednostavno naterati čoveka da oda sliku da je jedan narod ovakav ili onakav. On uspeva to već godinama i zbog toga smeta mnogima, ali ostaje i tu je gde je i sada i zato je taj čovek fenomenalan. Jako mi je jednostavno drago što je pesma stigla do Novaka i mislim da bi trebao da mu se zahvalim putem jedne poruke na Instagramu. Nadam se da će vidjeti, obzirom da sad trenutno igra meč u Rimu, polufinale, da će vidjeti posle meča da će mu nabaciti bar mali osmeh na lice, jer on je meni ulepšao dan, brate, ulepšao mi je dan, neverovatno. I mislim da je vreme da pošaljemo poruku i da vam pročitam šta sam ja to sastavio za njega. A poruka glasi: pozdrav Novače, samo želim da ti kažem da mi je jako drago da je pesma stigla od tebe i nadam se da ti se dopada. Znam koliko je teško biti i opstati u profesionalnom sportu, pogotovo kada si najbolji. Nije lako nositi se sa pritiscima i nadrealnom silom koja čeka svaku grešku. Nije lako, ali izdržat ćeš, jer jak smo mi narod, to nam je u genima. Naš zadatak je sličan, ti motivišeš mene, a ja kroz svoje pesme motivišem decu da postanu pravi sportisti i još bolji ljudi.
Nadam se da će ti moja pesma pomoći situacijama kada se motivacija utiša, ali dokazao si da je nikad nije ni falilo. Hvala na malom znaku pažnje. Malom za tebe, za mene ogromnom. Želim ti svu sreću u Rimu. Samo jako do trofeja, samo napred šampione. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, a ti Novače, ako gledaš ovo, želim da ti se zahvalim, želim da ti poželim sreću i da podigneš taj trofej u Rimu, da se i dalje boriš, da i dalje budeš šampion i jednostavno da iz dana u dan dokazuješ da ovaj nije narod onakav kakvim ga opisuju. Hvala ti puno, samo jako, brate moj.